Mnogi su još uvek u šoku što je Davide Dragojević tako lako zaboravio Aleksandro Subotić i otvoreno je prevario pred milionskim auditorijum zadruge sa Anom Korać. Vesna Rivas, zajednička prijateljica Davida i Aleksandre, otkrila je pozadinu cele priče i svoje viđenje onoga što se je dogodilo. Ja u ovu ljubav verujem. To što su upali u ovaj pakao, ništa za mene novo. Znala sam još letos, baš kada su nastale ove slike. Tog dana David je potpisao ugovor sa Pinkom i tim povodom su i došli odmah kod mene da mi saopšte zalijemo pićem i da im kažem i sa i bez karti šta imam. Ali rekla sam im da im ni malo neće biti lako kako maštaju i planiraju, da ih očekuje gadan pakao, da će se razdvojiti jedno vreme, da realityu nije u interesu da oni ljubavno statiraju, da će se mešati mnogi u njihovu vezu u želji da ih razdvoje, da su Pinku draži ženski likovi tipa Stanija, Ana Korać, a ne kao Sandra, na što su se oni nasmeli i rekli, Veko, džabe brineš, mi ćemo se držati, voleti, na sve smo spremni, i ljubav da uđe, i kogod da uđe, neće nas razdvojiti. To je baš David izgovorio, a Sandra klimnula glavom. Izradovali smo se 2 sata, ali sam ih sa tugom ispratila. Takav osjećaj mi je ostao u duši. I nastavak smo svi odgledali. Ćutim danima jer su mi izmešana osjećanja. Čujem se svakodnevno sa Sandrom i dovodi se u red. Čitam razne komentare jer od posla do jedan noću ne stižem ni da upalim TV, a kamoli da gledam. I ono što vidim i pročitam tek me čini tužnom po mnogo osnova. Žao mi je što su se dve mlade čiste duše, jako različite jedna drugoj, suđene, srele i zavolele na paklenom javnom terenu. I sve se u njihovom životu dešava pod budnim okom javnosti, i sreće i tuga, i usponi i padovi, i komedije, i tragedije. I sve što oni preživljavaju na milione sličnih situacija je i napolju. Niti je Sandra jedina žena koja voli bezoslovno, ljubomorno i posesivno, niti je David jedini muškarac koji bi da klisne i nešto drugo pomazi i kresne, popije i sa drugarima blej i snima druge ribe. Na milione sličnih napolju, ali ovo je javno, a javno je da bi upravo tom milionu sličnih bili ogledalo, a na Korać cura je plaćena da zavede i u krevet odvede. Šta je sporno? Radi ono što radi i u spoljnom svetu, samo reklama. David je maneken, Davidu je potrebna bila, a u jednom momentu pucanja po šavovima, animir dama, da mu digne adrenalin i popravi raspoloženje. Ok, uspela je u tome i zaslužuje svaki dinar koji će biti plaćena. E kada se napuni energetska kantica, sledi drama. Objavila je Vesna Rivas na svom Facebook profilu uz slike koje su tada tom prilikom snimili Vesna, Aleksandra i David.